Evo ovako, znači nas su jutros pozvali da u 11 sata dođemo u okrug, imamo sastanak. Ja i Neša smo, znači to smo organizovali smo se, došli smo. Na sastanku su bili predstavnici mesnih zajednica koji su mogli da dođu, znači došli su. Bili su predstavnici lokalne samouprave iz komunalne inspekcije. Ko je bio iz lokalne samouprave? Iz lokalne samouprave je bio Bojan Pešić i Božidar Petrović, mislim. Dobro. Da jeste. Od predstavnika mesnih zajednica? Ne, ovako, bio i... Da kažem da je bio i predstavnik lokalne samouprave Goran Popović. Goran Popović. Dobro. Od vaših kolega iz drugih sela? Bili su tu potpredsednik mesne zajednice Poljska Ržana i potpredsednik mesne zajednice Izvor. Ostali su svi na poslu. Znači, ljudi rade u verižnu... Znači, opravdano osjetno. Opravdano osjetno. Idemo, Saša, dalje. Ovako, znači, pozvali su nas, mi smo otišli. Prvo je gospođa Melanija, veterinarski, ne znam da li mislim, republički veterinarski inspektor, da bome. Ona nam je obrazložila, znači, celokupnu situaciju, da životinje koje su popisane i uče u Krupcu, znači morat ćemo to do petka da se završi kompletan posao, znači koje su popisane, jedne će da se teraju na klanje, jedne će da se eternoiziraju, znači da se uspavljuju, i do petka moramo to da završimo u Krupcu. Problem je bio, mi smo to iščekivali da nam kažu, problem je bio da nam kažu u vezi zakopavanje tih životinja. E, to je suština. Ja ću sa Nebojšom malo porazgovaram o tim praktičnim stvarima, ali koje su odluke taksativno donete? Odluke koje su donete, znači, ova odredba, znači, ministarstva veterine mora da se sprovede, da se završi do kraja, do petka u Krupcu i u okolnim selima gde su zaostale životinje koje treba da se sakupe. Znači, kamion ide, sakupio životinje od Ržane, kružni put, dolaze u Krupac, sakupljaju, i novina koja je, znači, inspektorka nam je rekla da nam izlazi u susret, znači, samo ministarstvo, znači i okrug su nam pomogli da se dotera jedan kamion, znači to je neka pokretna kafilerija. Dobro. Gde će životinje koje su eutanizirane da se ubacuju u taj kamion, da se to lepo dezinfikuje, da se zatvori, zapakuje i da se to tera, koliko sam ja razumeo, u Ćupriju na spaljivanje. Da, Ćuprije ima spalionicu ili ne znam kako se zove, to su novi termini za nas, mi smo se sukobljavali s tim. Dakle, prva odluka je da se više ne kopa na našem području, da se vozi u Ćupriju. Tako je. Drugo? Druga odluka je da ministarstvo veterine, znači donelo odluku da nema šanse da se ove životinje koje su zakopane da se ekshumiraju, znači da se prebace na neku bezbednu lokaciju, nego će da dođu radnici komunalca kamionima, utovarivačima, da se što veća količina zemlje natrpa na postojeću lokaciju, da kažem grobnicu, jamu, da nema nikakav dodir, da ne mogu životinje da prelaze, da kopaju rupe, kao što smo do sad imali ovaj slučaj koji... Sa šakalima. Znači, to ćemo doveče da imamo zbor građana u 7, ja i Neša ćemo da zakažemo, pošto moramo, i da obavestimo javnost, građane sela Krupca, o tim odlukama, pa ćemo da vidimo dalje šta će da se događa. Da li je gradska uprava imala neki dodatni stav, neki komentar na sve ovo? Gradska uprava, znači, oni su razmatrali mnogo lokacije, međutim, pretpostavljam da su tražili lokaciju gde je vlasništvo parcela državna svojina. Nisu mogli da nađu parcelu, ili ako su našli parcelu, onda to nije moglo da se, ne dozvoljava konfiguracija terena da se kopa, jer to treba da se skopa metar i po dva. I jedino rešenje, kao što su u startu doneli, lokacija u selu Krupac iznad Krupca.